U vestibilu Gradske kuće danas u 18 časova biće otvorena izložba umetničkih radova članica Udruženja poslovnih žena Subotice povodom 2 godine rada udruženja. Izložba je prodajnog karaktera i biće postavljena do 24. marta, a moći će se pogledati radnim danima od 16 do 20 časova. Sa nama u studiju je naša gošća Danica Drakulić iz Udruženja poslovnih žena Subotice. Danice, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala. Evo, 2 godine rada udruženja, 22. marta je tačnije datum kada je udruženje osnovano, a evo izložba se otvara danas u 18 časova. Da, to je tačno i ja sam zato želela da to objavimo ili da najavimo otvaranje ove izložbe, da svako ko želi da može biti naš gost, posetioc, znači to nije namenjeno samo za uzak krug, nego i za sve zainteresovane u vestibilu Gradske kuće, izložba naših žena članica i smatrala sam da jednim kulturnim događajem treba obeležiti 2 godine postojanja Udruženja poslovnih žena, pošto imamo nekoliko članica koje se bave slikarstvom ili umetničkim radovima i eto da prezentiramo na jedan prigodan način, jer moje uverenje je da uvek sve ono što se događa u privredi, samo privredni neki procvat, privredni prosperitet i kultura, umetnost, da to jedino trajno ostaje, a sve drugo je prolazno. Kakvi su to radovi koji će biti prikazani danas na izložbi? Pa biće slike, izložene slike. Imamo jednu izuzetno uspešnu slikarku sa Palića koja se već probija i u inostranstvu i vrlo uspešno nastupa recimo u Turskoj. I jedan drugi porodični biznis isto koji se bave slikarstvom, porodica i radovi iz tog domena dekupaž, razni predmeti za primenjeni za enterijer, jedna naša članica koja inače ima i drugi privatan biznis, ali to je njeno dopunsko zanimanje koje proizilazi iz njenih talenata svestranih, tako da će biti izloženi ti predmeti od 3 članice. Izložba se može vidjeti, je li tako, do 24. marta? Da, od 16 do 20 časova izložba će biti otvorena, u Gradskoj kući će biti mogućnosti da se to pogleda i naravno prodaju. To je onom ulazu, je li? Jeste, u vestibilu upravo od plave fontane taj ulaz. Glavni ulaz, da. Glavni ulaz gde obično i slični događaji raznih udruženja građana i kažem, eto, ove godine smo mi bili na ideji da se oglasimo u javnosti, da se zna da Udruženje poslovnih žena je zaživelo i da sad već polako ulazi u 3. godinu i u neku fazu rasta i razvoja, što je veoma bitno jer su vremena do te mere teška da je prosto veoma teško da nešto zaživi novo. 2 godine rada Udruženja poslovnih žena Subotice, ono broji preko 100 članova, ako se ne varam. Da, mi imamo 110 članica. I šta biste vi izdvojili kao najbitnije i najvažnije za ove 2 godine rada? Imali smo prošle godine sa vama, je li tako, radionice za zapošljavanje, odnosno podsticanje žena u biznisu. Da. To su, da kažemo, to je jedan od većih projekata vašeg udruženja, ali šta je ono drugo što je još obeležilo 2 godine rada udruženja? Pa naročito baš u toj 2. godini su počeli intenzivno nekoliko projekata, 3-4 projekta koje uglavnom zahvaljujući saradnji sa Udruženjem poslovnih žena Srbije dobijamo, znači posredstvom njih, s obzirom da oni postoje već 17 godina i to su projekti koje finansira Centar za internacionalna privatna preduzeća iz Vašingtona, američka ambasada i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju, takozvani GIZ projekti i tu je bilo raznih treninga, raznih obuka, naročito u drugoj polovini 2014. godine, negde znači 6-7 meseci intenzivno i u Subotici i u Beogradu su trajali ti projekti. U aprilu je recimo zakazano takmičenje o inovacijama u Beogradu 28. aprila gde je nekoliko naših članica, 9 članica uključeno bilo u taj projekat koji je trajao u novembru i u decembru. Zatim traje konstantno još uvek do aprila meseca mentorski rad, znači individualni grupni mentoring gde iskusne preduzetnice svoje iskustva prenose na takozvane start-upove i na studentkinje, jer ono što je jako važno, ja sam bila na ideji s obzirom da sam i univerzitetski radnik,
da se treba uključiti i studentkinja ekonomije i menadžmenta kako bi ih pripremali za buduće poslove i mislim da je taj deo izuzetno uspešan jer to je prepoznato i u svetu da već se preduzetništvo proučava i kroz osnovnu školu i kroz srednju školu. Eto, mi smo uključili 20 i nešto studentkinja i to, kažem, to je posebno korisno iskustvo, ta saradnja, to umrežavanje sa preduzetnicama koje imaju uspešne poslove, da prenesu svoje znanje i da ih pripremaju potencijalno za poslove. Ja kažem, poseban problem je ogromna stopa nezaposlenosti i to žensko preduzetništvo ne treba posmatrati kod nas kao socijalnu kategoriju, nego baš kao razvojnu šansu i privrede Srbije i lokalnog razvoja. Naravno, svi ti procesi idu vrlo sporo, ali neki pomak ako uspemo da godišnje se otvori nekoliko novih firmi ili da neke postojeće firme se udruže pa naprave novi posao ili da napreduju u pogledu svog tržišta, u pogledu svojih prihoda, to je već uspeh za udruženje. Rekli smo, udruženje ima 110 članica, ali nisu sve članice, odnosno nisu sve osobe osobe ženskog pola koje se bave preduzetništvom, nisu članice udruženja, prosto neki su možda i samostalne, nisu u udruženju. Da li možemo reći u kakvom je stanju žensko preduzetništvo u Subotici? Da li je ono u ekspanziji ili u padu? Pa ja bih rekla po pokušajima da se otvaraju nove firme i da se tu bave ljudi preduzetništva, odnosno žene, da je to u ekspanziji. Međutim, vrlo su teški uslovi, to apsolutno ne treba ničim dokazivati, tu je argumentacija golim okom vidljiva, jako je teško poslovanje i te naše članice također su gotovo sve iz sfere mikro i malih preduzeća, znači često 1 do 2 zaposlenih, često kroz porodični biznis, jako malo ima oni koji preko 10 zaposlenih imaju i recimo da je dominantno žensko preduzeće, ženska firma, tako da veoma je teško, ali evo to su pokušaj i kažem da se nekakva egzistencija obezbedi i za porodicu i za kvalitet života i za to, mislim, jako je teško pratiti koliko od tih novih preduzeća koje se otvaraju, koliko dugo opstaju, da li opstaju. Nema tu sistemske podrške, sistemskih mera da u nekoliko početnih godina, recimo u početnih 3-4 godine, stane država ili lokalna zajednica iza tog biznisa dok taj biznis se ne postavi na noge. Tako da, mislim, sudeći po članicama i po to, vrlo je teško. Ima i uspešnih pokušaja, naravno, ali većinom je to jako teško i uglavnom vezano za tercijalni sektor, njihova delatnost. Na koji način udruženje pomaže njima u njihovom radu? Da li su to radionice, da li su to neki vidovi edukacija? Finansijski, naravno, ne možete da ih pomognete prosto, ali na koji drugi način pokušate da im pomognete u njihovom radu? To je dominantno kroz taj rad edukacije, znači kroz treninge, obuke, radionice, naročito kroz taj individualni grupni mentoring, gde, kažem, vrlo važnu ulogu igraju uspešne preduzetnice. Imamo trenutno 3 mentorke koje su gotovo ekspertkinje, zaista ekspertkinje i koje se bave menadžmentom, upravljanjem firmom i vrlo korisne savete, sugestije. Znači, kroz jedan permanentni konsulting. Udruženje ima članice različitih struka, različitih profila, od pravnika do ekspertkinja za ekonomiju, za menadžerisanje poslovima, razne aspekte za marketing, za organizaciju posla, za ozdravljenje firme i na taj način konsultativnog karaktera, dakle, i kroz obuke. Znači, kroz te obuke, kad se prođe nekoliko obuka, ja tvrdim da učesnice koje su bile od avgusta meseca, znači ovih 6-7 meseci, oko 30-ak je prošlo, da su one značajno napredovale u pogledu svojih kapaciteta i u pogledu znanja, u pogledu samopouzdanja, što je jako, jako važno kada se suočite sa privatnim poslom. Udruženje ulazi u 3. godinu rada i kakvi su dalji planovi za vaš rad? Šta je ono što možemo da očekujemo, evo, sad na primjer, narednih nekoliko meseci? Da li već imate neke projekte u planu ili ćete još uvijek raditi nešto kasnije u nekom daljem, ka kraju godine možda? Da.
Pa, mene to raduje ta činjenica, ali moram da vam kažem iskustvo iz razvijenih zemalja da je potrebno negde čak, to su istraživanja potvrdila, čak od 5 do 7 godina da jedno udruženje postane zaista stabilno i potpuno samostalno. Tako da ja mislim da ćemo mi aplicirati, ima trenutno različitih konkursa za podršku ženskom preduzetništvu ili s aspekta rodne ravnopravnosti ili podrške žena u biznisu koje su na selu, etnoturizam i tako dalje. Mi možemo aplicirati na sve to. To su uglavnom jako, jako skromna sredstva i očekujem da ćemo mi još bar narednu godinu dana i ovu treću biti oslonjeni na Udruženje poslovnih žena Srbije, na njihovu podršku, znate, jer njima je interes, mi smo potpuno samostalni u pravnom smislu, ali njima je interes da razvijaju tu lokalnu mrežu svojih partnera, da se uvezujemo sa njima i sa drugim udruženjima, jer mogućnosti njihovog dobijanja ozbiljnijih projekata su značajno veće. Na koji način neko može da postane član vašeg udruženja? Kakva je to procedura? Mi smo vrlo otvoreni i zainteresovani. Pored tog početnog buma bio je još neki talas značajnijeg priliva i interesovanja za članstvo, ali to ne prestaje. Znači, konstantno ima interes potencijalnih članica ili postojećih preduzetnica i preko sajta udruženja. Postoji sajt Udruženje poslovnih žena Subotica, tamo ima kontakt i telefoni i mail adrese i dovoljno je da neko pošalje svoj mail, mi ga obaveštavamo, ulazi u tu našu listu članica, vidi kakav je naš program, mi održavamo redovne mesečne sastanke, na tim mesečnim sastancima razmatramo uvek jedno pitanje, da li je to pitanje recimo vezano za timski rad, za konflikte na poslu, različite aspekte poslovanja, informatičke poslove, kako unaprediti biznis, kako pisati projekte i tako dalje. Znači, preko maila, preko našeg web sajta su sve informacije Udruženje poslovnih žena Subotica i onda obično dođu članice, potencijalne članice, dođu na taj prvi sastanak i odluče se da li ih to interesuje, jer ništa se ne može postići za nekoliko meseci, nego jedna uporna, dugotrajna ovako prisutnost i korišćenje tih naših programa, mislim da može stvarno doneti neku korist individualnim članicama. U svakom slučaju vi ste tu za ženske preduzetnice, za njihov rad, njihov razvoj, njihovo širenje i tu ste da pomognete na bilo koji način da njihov posao uspe. Koliko god možemo, zaista, koliko god možemo. Danice, hvala puno na gostovanju i puno vam sreće želimo i u daljem radu. Hvala vam. Bila je to Danica Drakulić, naša gošća iz Udruženja poslovnih žena Subotica.